Prvo učešće u ovom takmičenju. Mislim da je svakog građanina da ima ovakvu jednu privilegiju. Mislim da je ovo jedan od veoma dobrih praznika, tako da mi je čast zadovoljstvo da prisustvujem jednom ovakvom skupu. Bilo je hladno dosta, izdržala sam, to je najbitnije. Ideja mi je došla još pre par godina, ali nikako nisam mogla da imam tu privilegiju da učestvujem. Ovo je prva godina, moj san se ostvario, tako da se osjećam fenomenalno.